Ja sam Mirjana Savić, rođena sam 68. godine, živim u Jameniku kod Čida. Ja sam Milan Milković iz Nove Pazove, imam 55 godina i imam dijabetes 2. Ja sam Slavica Veljković, poreklom iz Peći, godište 1962. Bolujem od dijabetesa već jedno 18 godina. Pre 4-5 godina imao sam veliki šećer, pritisak i sve ostalo. Pre 3-4 godine sam dobila šećer 32. To je uticalo i na holesterol, trigliceride, umor i sa jetrom imam problema, pankreasom naravno. Bio sam u bolnici i onda sam prešao, oni su mi odmah dali insulin. Terapije, lečenja, tablete velike i ništa. Nije pomoglo. Na predlog mog drugara probao da pijem taj kuralin. Maltene, ja sam prestao da insulin koristim, prešao sam na kuralin. Moje iskustvo sa kuralinom, eto već par meseci, je stvarno veličanstveno. Nisam mislila da će mi išta pomoći. I insulin, i gluformin, i kuralin. Sve to sam pila i spustio se šećer za 3 dana na 4, nešto. Za kratko vrijeme meni to skinulo šećer, imala sam 9,1 taj tromjesečni, skinulo mi je na 6,9. Znači šećer je ubica, to svi smo svjesni i treba se boriti protiv toga, a sreća što postoji lek. Šećer sam sveo na, on se kreće oko 4,5 do 6, tako da efekat je odličan. Svakom bih preporučila, to je jedino što stvarno može na prirodnoj bazi da pomogne ljudima. Kuralin me spasio posle svega toga. Preporučio bih i svima da probaju, jer ja mislim da je to prava stvar. Kogod može i u mogućnosti je da kupuje kuralin, neka ga uzme. Znači ljudi, mene je sad šećer normalizovan.